Dobro večer i dobrodošli u VIP Adria Ligu. Moje ime je Supreme Nexus, sa mnom su naši ljubki komentatori, kasteri, analitičari i još neki vjerojatno i pitati imaju, ali nećemo sad o tome. Gledajte, drugi dan, drugo kola, koje je nažalost malo odloženo zbog obaveza naših timova u Grčkoj, ali evo, donosim vam sveže informacije šta se tamo dogodilo i da li su naši timovi nešto uspjeli da urade. Da, znamo da je ekipa X25 Marvo završila treća na tom Mastersu u Grčkoj, a Klan Rur četvrti, tako da nismo upoznati da li su lično zadovoljni tim rezultatima, ali onako iz nekog našeg mišljenja ne bi trebalo da budu najzadovoljniji tim rezultatima. Pa dobro, početak je sezone, tako da očekivati je da će timovi biti sve bolje i bolje, ali koliko će njima to iskustvo, kažem, iz Grčke značiti u večerašnjim mečevima, jer ovaj Asus nije baš dobro startovao, dok X25 jeste pobedio, ali se boga mi dosta namučio. Pa ovo iskustvo možda bude i problematično, jer tu je put koji traje, tamo i nazad, to je oduzimanje vremena, umor je tu, tamo je igra samo u LAN-u, tako da nemaju mnogo onako odigranih gemova i mnogo sati u samoj igrici, tako da je pitanje koliko su se privikli, pogotovo na ovaj patch, pošto je danas updateovan sam turnament klijent, tako da ovo kolo igramo na patchu 7.19, tako da biće mnogo onako mogućih problema za ove timove koji su putovali u Grčku na taj turnir, dok ovi koji su tu, na primjer Asus, je imao solidno vreme da odradi i da napreduje u svojoj igri u odnosu na prošle onako kritične partije. Videli smo da se Rur dosta onako patio, da su imali neku taktiku koju su pratili do kraja i na kraju im nije uspela. Šta možemo da očekujemo od njih večeras? Nastupaju protiv dosta jakog protivnika, prvi meč. Vidimo ovde i tabelu, znači za sad je Kliktek prvi sa dve pobjede, neporaženi, jedini zauzima to prvo mesto. Drugo mesto deli X25, tim sigurno, Bontek, Crvena zvezda, dok su poslednji na tabeli sa nula pobjeda Rur, Asus, Rog Elite i Team Ancestral, koji do sada su odigrali, pardon, jednu partiju su odigrali Rur i Asus, a Ancestral je dva puta poražen. Tako da, znači, ovo je prilika, jeli, da se pozicioniraju bolje na toj tabeli i da napokon uzmu malo neke, ajde, neke bodove, da kažemo. Da, ovo je jedan od onako bitnijih mečeva, ja bih rekao, za Asus, Rog Elite. U ovoj situaciji startovali su malo lošije samo to prvo kolo. Ovo je prilika za njih da se povrate, da kažem, u trku za to prvo mesto i da opravdaju ulogu tih jednog od favorita koju nose u ovoj ligi. Igraju protiv klana Rur koji se, kao što si ti rekao sam, nije se baš proslavio najsjajnijim nastupom u prvoj nedelji, ali opet videli smo u ovoj ligi da je sve moguće, da i Kliktek koji ima dve pobede nije delovao najsjajnije protiv samog Bonteka, iako smo mi onako predviđali lagan meč za ekipu Klikteka, tako da ni ovde ne treba otpisati uopšte klan Rur, ali mislim da se možemo složiti da Asus ulazi kao veliki favorit u ovoj meč. Da, i jedni i drugi su imali onako poprilično loš nastup u prvom kolu, eto možda da kažemo da je Rur imao možda čak i bolji nastup jer su imali prilike da se suprostave Klikteku. Evo vidimo postave. Zatim Asus nastupaju Zeka, Xani, Baxa, Gentleman i Nemki, dok za Rur nastupaju Kolamax, Bruno, Panj, Chopstick i Bellamy. Biće ovo opak duel, a ja znam da je Worlds počeo danas, ne znam koliko ste vi pratili, sigurno da jeste, pošto nisu se baš naši timovi najbolje proslavili. Evo Mićka bi pitao, pošto znam da je pasionirani ljubitelj i analitičar League of Legends mečeva, znam sigurno da je sve gledao. Koliko se situacija promenila, recimo, od prošle nedelje, sada kad smo videli stvarno, ajde, pravi Worlds, da kažem, nije to više ona play-in faza, već su ozbiljni mečevi koje bukvalno vrede nebo i zemlju u plasmanu iz grupe. Koliko su, da kažem, naši timovi mogli danas da pokupe neku strategiju, neku taktiku koja možda čak nije ni testirana, ali mogu da upotrebe večeras? Pa sami pikovi i pick and ban faza se nije skoro uopšte izmenila. I dalje su konstantno bili isti pikovi na svim lane-ovima, Kalista koja je konstantno bila, bar mislim da nijedan game nije igrana danas. Mislim da smo je videli, da. Možda i jedan game. Jedan. Nije ni jedan. Nije jedan. Pa da, lepo kažem ja. Nijedan game nije igrana. Sejuani jedan game samo, ako sam dobro zapamtio. Ovo ostalo, da kažem, sve je totalno identično kao i prošle, kao i što je bilo u play-in fazi, samo što je to malo kvalitet partije, taktika ostalih timova je na malo boljem nivou. Da, ja mislim da mi ovde u samoj VIP Adria ligi možemo očekivati neke inovacije, jer kao što rekoh, igramo na patchu 7.19, dok se ceo Worlds igra na patchu 7.18. Tako da ovo je prilika za igrače da pokažu nešto novo, nešto što su oni spremali u samim solo queue partijama, tako da samo ovo kolo može biti prijatno iznenađenje što se tiče pikova. Šta je meni posebno zanimljivo vezano za ovaj patch jeste novi Xin, ajde, novi stari Xin da kažem. Koliko je realno da ga vidimo već možda u nekim prvim partijama, pošto znamo da stari Xin bio je okej u nekim momentima, mogao je ranije da utiče dosta na igru, međutim, kasnije su ga jednostavno brzo pojeli, znači nije mogao dugo da izdrži. Međutim, sa ovim novim ultijem,
koji, da kažem, sprečava kastere da ga sa neke veće daljine onako spale, možda može nešto da učini i u kasnijim delovima meča. Kako ocenjujete novog sina, da li možemo ga vidjeti večeras? Da smo igrali, da je ovaj patch 7.19 turnamen Clintu izašao nekoliko dana ranije, sigurno bi imali sina, ne znam koliko ste upoznati, bio je bug na Xinu čim je izašao patch 7.19, dobio je više XP-a nego što je trebalo. I konstantno je imao level prednost u odnosu na svoje protivnike. Znači da smo igrali ovaj patch dan nakon što je izašao patch, imali bismo Xina svaki game. Zanimljiva informacija. Mislim da ne bi dozvolili to na turnament klijentu, ali sve jedno, interesantna informacija. Zato je on izašao danas. Tako je. Ne, stvarno, koliko je realno da vidimo nešto potpuno novo? Znači, novi je patch, malo se stvari razlikuju, mislim, nije Riot nebo i zemlju promenio, ali opet te nijanse neka stvarno puno znači. Da, na mid lane-u definitivno Azira očekujem kao potencijalni pik, ukoliko je neki igrač spreman onako na njemu, jer mehanički jako zahtevan. Ali po ovim solo queue partijama koje sam ja uspeo po Twitchu da ispratim od ovih, da kažem, već ostvarenih svetskih igrača, deluje kao definitivno jedan od top pikova na samom midu. I Orianna je dobila blagu promenu, dobila je brzinu pomeranja svoje kugle na prvoj magiji i sprečavanje da se kastuju duplo V i ulti u toku leta same kugle. Sad ja lično nemam osjećaj uopšte da je prekinuto ta mogućnost kastovanja na pola, ali ta brzina pomeranja kugle, koliko znači na samom lane-u. Jednostavno, ta kugla je bila main damage jer se maksuje Q uvek i sada jednostavno ne može da se promaši na lane-u koliko je brza. Ne može protivnik da stigne ni da dođe tu kuglu. Tako da mislim da Orianna može da se vrati onako na mala vrata u ovaj patch jer do sada je i nismo toliko vidjeli. Bila je tu, ali nije imala neki veliki impact. Bila je tu Cassiopeia klasična koju i dalje očekujem. Tu je Ryze koji je danas na Worlds-u eksplodirao. I kao Talija isto. Talija također, kao Jazir o kom sam već govorio. Ali Xina, da se vratim na tvoje pitanje, Xina lično ne vidim uopšte u ovom piku. Digla se velika fama oko njega kada je izašao, kada je bio spotlight, da će biti dobar, da deluje dobro. Ali kako je izašao, sva ta fama se onako izduvala, ispustila. Realnost je nastupila na scenu i igrači su se onako blago razočarali u taj rework, tako da ga ne vidim nešto u competitive sceni. Mislim, definitivno bolje nego što jeste, ali eto što si spomenuo za Orianna, recimo meni uvek kada sam je igrao nekako delovala tromo, znači taj ulti je morao da se upali u deliću sekunde, inače propade cela organizacija fajta. Međutim, sada kada, pogotovo kod prvog igrača koji imaju mnogo bolje reflekse od mene, jeli standardno imaju mnogo više prilika da naprave neki bolestan play, znači definitivno možemo vidjeti neke sjajnije trenutke na Orianni, jer do sada stvarno nismo, vidjeli smo par onako interesantnih ultija, međutim uvek je to bilo nekako. Nije bilo traljavo, ali nije bilo toliko uticajno da se fight promeni sad. Baš tako, uvek je bila tu, ali bez nekog preteranog uticaja. Dok ovo sad meni se čini da je olakšava čak i laning phase. Jer ovaj sam balans, ja bih ga nazvao tako, brzine ove kugle, deluje kao dobro pokriće za onaj base damage koji je ona dobila nerfan pre par pečeva na svojim magijama. Tako da onako malo osiguravaju sam postotak pogođenih magija dok su smanjili damage. Tako da balansiraju te trade-ove na samom lane-u i ja sam iskreno uzbuđen i nadam se da ćemo danas vidjeti neku Orianna. Ćemo možda neku Janu vidjeti danas. Pa vidjeli smo i do sad, jel tako? To je isto velika promena. Jedan od heroja koji ima najveći win rate nakon što je izašao EP 7.19, onaj izmjena na tornadu, ne znam da li si pročitao, celu dužinu tog tornada, nije bitno koliko ga dugo čaržaš, da li ga batiš na početku ili max range, on će preleteti celu tu razdaljinu za 1,5 sekundu. Što znači, baš sam gledao podatak, kada namaksuješ do kraja, leteće 75% brže nego kada ga instant baciš. Što je ogromna stvar, mnogo teško izbeći. Ali je dobila nerf na shieldu, fiksanju je cooldowna 18 sekundi. Znam da su za nju i neki hotfix izbacili, da je bila prejaka u samom patchu kada je izašla, da su morali nešto da smanjuju. Koliko sad to ima nekog uticaja ili mislite da je taj hotfix nije nešto mnogo promenio? Pa nekako je vidim i dalje ona tu, nije to neka preterana promjena. Dok žele da izbalansiraju i samu tu laning fazu, Jana, jel se činilo da kada god je protivnički tim pokušao neki trade da ostvari, ona ima shield. Jednostavno, kada god krene agresija, ona ima taj shield. Sada je taj shield 18 sekundi fiksni cooldown, što uopšte nije mala stvar. Dok opet to pokušavaju da nadoknade tim tornadom, tim disengageom, malo pojačanim damageom na W. Danas sam obratio pažnju i u ovom patchu 7.18 na Vrlcu, u par momenata, ono kada prikažu damage u posljednjem team fightu u samom gameu, Jana imala više damage od Lulu, što deluje neverovatno. Nije to neki preterani damage, ali i te mini promjene
Možda mogu da imaju neki utice. Vidjet ćemo kako će se mislim, naši iskreno, igrači... Mislim, iskreno, ja nešto ne volim pretarano u profesionalnim mečevima, jer mislim, heroje baciš tit, malo nekog usporiš, nahiluješ i onaj tornado koji je previše spor da bi ono, bilo koga uhvatio. Međutim, eto sada najsad će biti malo zrenjivije gledati je. Ali ono što je najbitnije, šta možemo da očekujemo od Asusa i od Rura večeras? Koliko se situacija za njih promenila ove prethodne dve nedelje, jer, da kažem, prošle nedelje su bili oslobođeni igranja VIP Adria ligu zbog grčkog prvenstva, ali možda su promenili nešto spektakularno i možda su jednostavno imali više prilike da skautuju ostale timove i da, ne znam, nađu neke slabe tačke koje mogu da iskoriste. Da, to definitivno bio je, mogli su da posmatraju naše timove koji su igrali taj sam kup u Grčkoj i Ruri je igrao taj kup, kao što rekao, završio četvrti, Asus imao priliku da ih gleda, ali mislim da se ove ekipe jako dobro poznaju i da znaju šta doprinose ovom samom gejmu. Ova zanimljiva promjena na midu, onako, zanima me kako će se odraziti na Kolamaksa, koji nije onako najpoznatiji po svom mid lane-u. Do sada je igrao par čempiona prepoznatljivih, igrao je tu Taliju, igrao je Korkija, sasvim Jace-a. Korektno, Jace-a takođe. Dok, opet, tu je sada Rajs koji je došao odjednom, tu je Azir koji je jako dobar, vidjet ćemo da li je on možda spreman, možda je on spremio nešto novo za svoj champion pool i mislim da on protiv Baxauera koji je prošle nedelje imao dosta problema protiv Johna iz ekipe Bontek, da taj matchup može biti jako interesantan. Definitivno smo videli Kolamaksa koji je bio na visini zadatka protiv možda jednog najjačih midlanera, međutim da. To ponovo nije bilo dovoljno. Da, klan Ruri je imao problema, dobro si nas podsjetio, prošle nedelje. Pretprošle. Pretprošle zapravo, da. Laning faza delovala jako dobro za njih. Kolamaks. Čak je uzeo dva solo killa na da. Kralju midlane-a, balkanske da. Scene. Ali to je ono o čemu ja i Mićko konstantno govorimo. Klan Ruri koji krene dominantno, krene dobro. Sve i onda stanu. Sve to izgleda super. Nešto stanu. Oni kao da ubace u rikverc. Sve pada nizbrdo. Sve to što su spremili propadne za par minuta. Možda su i oni radili na toj svoj mid-game igri. Definitivno da su i oni svesni svojih grešaka. Mi smo sada u Champions Selectu. Prvi ban je Jace, znači Kolamaks definitivno to neće igrati. Ovo Jace ban je pomalo logičan jer ako ste zapamtili pikove iz tog prvog kola, Asus je protiv ekipe Bonteka igrao Jace-a na midu u drugom gejmu, dok je u drugom gejmu Rur igrao Jace-a. Tako da Jace onako, i oba pika su bila na mid lane-u, tako da otprilike oba ta Jace pika su bila na midu i mislim da je totalno bilo očekivano da bude panovan. Da, Jace jednostavno pokazan kao jak pik što se tiče Kolamaksa, dok evo se Sejuani drugi ban za ekipu Asusa, dok sa druge strane Rur banuje Ryze-a i Jarvana. Tog Ryze-a, nažalost, definitivno nećemo vidjeti, ali... Da, Ryze koji je stvarno jedan od top pikova. Koliko utiče to, recimo, na Worldsu danas, eto videli smo eksploziju Ryze-a, koliko utiče to mentalno na same igrače danas ovde naše lige? Jer svakako kada vide nekog heroja koji pravi haos totalni u tako bitnim mečevima i na tako velikoj sceni, da li oni žele da ga uzmu ili žele da ga se reše odmah i zašto, ajde, odmah ovaj prvi ban? Da, definitivno su oni svesni samog potencijala Ryze-a. Nije to došlo onako preko noći, ali mislim da nijedan tim, ukoliko nije vežbao samu kompoziciju sa Ryze-om, ne može to da spremi za jedno popodne. World se završio oko 2-3 po našem vremenu, nema to dovoljno vremena da se spremi do samog početka ove ligi, ali evo, vidimo, prvi pik je prošao u našoj ligi, a na Worldsu ga nismo videli ni u jednom gejmu. Kalista koja je, ja mislim, 100% danas bila banovana, ovde da, prolazi za Nemkija na bot lane-u, jako dominantan prvi pik. Oni, zanimljivo, odlučili se za ban Tristane kao poslednji ban, a ne za ban Kaliste, što je meni onako interesantno. I ovde odma Ezreal u džungli za Bellamy-a. Uf, ok, to je zanimljivo. To nije igrano prošle nedelje od strane Rura, ali igrao ga je Stefan Nikolić u meču protiv Crvene zvezde, nije se baš najbolje pokazao taj pik. Danas ga je igrao X-Miti na Valsu. Da, i odigrao je sasvim solidno, ali na kraju izgubio taj game protiv Longzhua. Da, definitivno dobar pik, ali jako riskantan, early game problematičan, ima slabije healthe što je očekivano. Mislim da previše zavisi od tih gankova. Ukoliko budu uspešni, ukoliko uspe da izvuče te summonere na lane-ovima, onda može napraviti razliku, dok sa druge strane, klasični pikovi, ali opet mnogo jaki. Mnogo jako mi delo ovaj prvi star drafta za Asus Rog Elite, tu su Nidali i Rakan. Da, stvarno tri heroja koji bukvalno mogu da okrenu ceo meč na glavački u svakom trenutku. Da. Pogotovo Rakan Kalista kombinacija je ubitačna. Da, neverovatna kombinacija koliko će tu biti attack speeda za samu Kalistu. Ardent na Rakanu, vidjet ćemo da li će se Xani odlučiti da buildu Ardent i na Nidali, je li to potencijalna opcija sa Teamsom i Ardentom kao neki. Vidimo... Prošle nedelje, izvinite što je prekidan, kada je igrao u drugom gejmu, Nidali Xani igrao je, išao na Magic Damage, nije išao na Ardent i
Unholy Grail, kao što je to u slučaju bio na nekim drugim mečevima, tako da njega ne vidim kao nešto supporta. Šta je meni interesantno jeste što Rur, ponovo da kažem, draftuje neku kompoziciju iz onog prvog meča koji su izgubili. Znači, tu je taj Kog'Maw, tu je ta Lulu, ovaj put imaju drugog džunglera, znači to je Ezreal, koji definitivno može da se suprotstavi Nidalee, da kaže da odgovori tom early game pritisku. Međutim, šta mene posebno zanima jeste, ne vidim ovdje da je Renekton banovan Zeka, koji je svako prvoklasan igrač, bio dosta kritikovan u nekim situacijama zbog tog pika, jer taj Renekton, iako je njegov go-to champion i definitivno pravi haos sa njim, nekad nema toliko jak uticaj na kraj, na zadnjim fazama meča kao što bi možda imali neki drugi heroji. Da, definitivno Zeka onako deluje malo povučeno u ovoj ekipi Asusa, kao da nema neki stand-up što se njega tiče i neku prikazanu igru, da čovjek posmatra samo njega i komentariše neke njegove, ono što se kaže, flash i play-eve. Tako da možda vidimo u ovoj situaciji nešto interesantno na topu, ali čisto sumnjam jer tu su ti tankovi frontlineri, u neku ruku, ako možemo tako da se izrazimo, nezanimljivi laneri koji su full tankovi, međusobno se ne ubijaju i fokusiraju se uglavnom na ceo tim. Evo, tu je tu čogat na topu da, za Zeku. Dok sa druge strane nismo ni prokomentarisali, mislim da nema potrebe tog Korkija koji je... Da, koji je Kolamak sasvim solidno igra. Jedan da. Od čestih pikova na midu. Mislim, šta je interesantno kod Kolamaksa je jeste što je on stvarno jedan od igrača koji je u našoj sceni od starta i definitivno znamo ga da je igrao sve žive uloge i bukvalno sve heroje. I mislim da apsolutno što se njega tiče, Rur kada može se i nađe nekoj nezgodnoj situaciji, Rur lako može Kolamaksa pošalje na bilo kog heroja. Kolamaks flex piku Rur. tako je, da. Znači, to je mi onako, da kažem, ta sigurnost jer malte nešta god da igra, zna se da će igrati dobro, nikad nije da, bio da. Taj kamen spoticanja njegove ekipe. Baš to je jako interesantna stvar. Ja sam lično bio iznenađen kad je Kolamak završio na mid lane-u. Čuo sam tu priču i pre nego što se desila da je potencijalni onako transfer sa jednog rola na drugi. I bio sam iznenađen koliko on dobro zapravo izgledao na tom mid lane-u. On, kao što si ti rekao, nikada nije u nekom ogromnom problemu. On i kada malo gubi, kada gubi zapravo malo gubi i uspe da se vrati nazad u meč, ali ovdje igra protiv Baxauera, protiv Oriane. Jako mi je drago što vidimo konačno tu Orianu. Baxauer neće imati priliku da igra Kasadin na ovaj meč. Da, banovani su mu i Kasadin, da, poznati onaj Kasadin od pre dve nedelje. Tako je, da, koji nije baš posao onako kako je planirano, ali... Da, pozdravljam ovim putem našeg kolegu koji je odradio jako interesantno te Kasadin mečeve. Kako vam deluju kompozicije? Koji ima više šanse za neki da kažem, power play ranije fazi meča, definitivno da Team Asus ima jak bot lane, da će tu možda praviti najveći pritisak, međutim šta Rur možda uradi, jer koliko ja vidim njihova kompozicija se donekle sa tim ID carry-em više fokusira na, da kažem, neke kasnije faze meča. Na Pakalista je jedan od najboljih ID carry-a za kontrolu lane-a na samom početku partije, dok Kog'Maw onako heroj kojim treba nekoliko itema da bi dostigao svoju punu snagu, tako da mislim da će early game ići na stranu Asusa na tom bot lane-u. Čak onako late game nekako mi deluje kao da će vremenski sve više prelaziti na stranu Rura, jer imaju tu Lulu, imaju Kog'Maw-a i plus, kako se zove, tog Korkija, jer imaju Ardent. I davat će attack speed, ne znam koliko je ko pratio game između Edward Gaminga i AHQ-a, gdje su bukvalno isto tako imali, samo što je bio Twitch i Korki umjesto Kog'Maw-a i Korkija. I taj Ardent je dosta značio i na kraju uspeli da dobiju game. Ali ko je bio Mičko tu tom game umjesto Ezreala? Ajde, podsjetimo. Gdje je? Na strani AHQ-a? Da, naravno. Bio Gragas. Da, Gragas. A na top lane-u ko je bio Mičko? Na top lane-u... Kvi znanja, idemo Mičko. Čogat. Za pet poena. Mislim da je ovdje više nego jasno da late game ne može ići nikako u korist Rura. Jer... Pričam samo o strani bot lane-a. Da, ali definitivno ne može ni na bot lane-u ići na strani. Mislim da će ovdje iskreno najviše uticaja imati džungleri u ranijim fazama meča. Definitivno i Ezreal i Nidalee, ako se rano pojave na lane-u i ako uspiju da uzmu neko ubistvo, znači taj lane automatski može se snowballuje do kraja tog meča. Pogotovo znamo da Ezreal vrlo često ostaje iza drugi gank na tom lane-u. Znači svrati tu negdje drugi, poklopi jedan, dva kampa i vrati se vrlo brzo gdje sa tim red buffom stvarno pravi možda i najveću prednost od svih džunglera. To je i definitivna poenta Ezreala, jer taj gank i forsovanje samonera. I nakon toga brzo kažnjavanje protivnika nakon iskorištenog samonera. Ali to je Nidalee sa druge strane, koja je jako mobilna, jako brza, jako dobro može da counter gankuje Ezreala koji je jako skviši, dobije jedno koplje, dve magije i u velikim je problemima u svojoj džungli. A znamo da ima problema što se tiče farmovanja, da radi samo solo kampove i da onda gankuje dok Nidalee lagano možda kliruje i raptore
i goleme i šta god želi. Tako da definitivno early game zavisi, ponovo je u rukama klana Rur, ja bih rekao tako, da se oni delimično pitaju za stvari, ali timska kompozicija po ovom draftu mi je 99% na strani Asusa, jer tu su tier 1 pikovi gotovo na svakom rolu. Lane, da. Na svakom rolu. Čogat je dominantan u kombinaciji sa Orianom, očekujem da prave haos ekipi Rura. Ništa, nećemo drugo to čekati da to vidimo. Asus i Rur su spremni, ulazimo u meč. Kasteri, razvalite. Hvala SN-u, mi smo spremni za prvi game, zapravo drugog kola VIP Adria Lige. Vanredno kola jer su ova dva meča današnjih dana odložena od prošlog petka za danas zbog, kao što rekao smo, već putovanja timova u Grčku za igranje određenog kupa. Ajde još jednom da ponovimo za vas koji ste se tek sada priključili. Klan Rur je na tom kupu završio kao četvrti, dok je X25 završio kao treći. Ne znamo baš koliko su zadovoljni, vidjet ćemo nešto da izvučemo između ovih gameova od timova, ali ajde da se posvetimo ovom meču. Ovo je, ukoliko se ne varam, jako bitan meč za obe ekipe. Rur ima, ajde Mićko, podsjeti me, 0-1. Obe ekipe su na 0-1. Tako je, obe ekipe su na 0-1, znači lepo sam zapamtio. Tako da je ovo onako odlučujući donekle meč za ekipu koja će se pomeriti sa dna, dok opet druga će se pridružiti timu Ancestral na začelju tabele i već onako biti u blagim problemima odmah nakon, ajde da kažemo, dve nedelje, jer zvanično još nismo ušli u treću nedelju same VIP Adria Lige. A po ovom draftu, ajde, moram još jednom da prođem kroz njega, koliko su to dominantni pikovi na strani Asusa. Čogat, kog smo gledali danas, briljirao na Worldsu, stvarno briljirao. Kombinaciji sa Orianom. Da, mislim da je dobio svaki game u kojem si igrao Čogat. Nisam siguran, ali je izgledao stvarno dominantno kao čempion. U kombinaciji sa Rakanom i Orianom, mislim da ovdje sam backline ekipe Rura može biti u velikim problemima, jer ovdje ima stvarno dosta potencijala za engage. Taj speed boost od Oriane koji dobio Čogat, zajedno sa Righteous Gloryom, mislim koliko lagano on može doći do tog pomala. Mislim da je... S druge strane, backline Asusa skoro neće biti dotaknut. Tako je, backline, mislim da, ne znam, ja sam na strani Asusa i ovaj game evo prilike za gank na topu. Ovo je level 2 game. Da, već je uzeo odmah startovo red buff i odmah došao na top. Forsirao ovdje flash od Zeki, ali ovo će sigurno biti first blood za ekipu Rura i Bellamy je na kraju taj koji uzima kill. Eto ga, ono o čemu smo pričali, taj rani start Ezreala i potencijal ganka sa red buffom. Evo, isplatio se već u drugom minutu. Možda sa potencijalni counter gank ima smite, tako da može da kontestuje ovaj blue buff. E sad, da li će ostati tu? Deluje mi kao da hoće. Mnogo low sa manom ovdje Xani, tako da je pitanje da li može da uzme ovo. Ko će dobiti ovaj smite duel? Ipak Xani dobija i evo sada duela 1-1, ali povlači se ovdje Bellamy. Da, koliko je pametno chase-ovati Ezreala, ovdje se Xani nije odlučio za neki preterani chase. Ali opet, first blood za Bellamy-a plus forsovan flash i teleport od Zeke, tako da definitivno olakšan sam lane ovdje za Bruna na tom top lane-u. Urekli smo mi Čogata jako brzo. Ovdje ponovo se vraća Ezreal. Zeke u velikim problemima dobio ovdje slovo od Gnara, sada će Bruno postati mega Gnar. Dobija stan ovdje Zeke i taj red buff jednostavno nema damage-a da odgovori ovdje Brunu i Bellamy-u. Ko će pokupiti ovaj kill? Bruno ostavlja još jedan kill svom jungleru i definitivno Bellamy sa ogromnim impactom veću. Treći minut ovog gamea uzeo je samo taj red buff, zanimljivo, jedan CS ima, a dva killa. Odličan ovdje start Bellamy-a. Za razliku od, ajde da spomenemo, te prve nedelje kada je bio u velikim problemima kao Nidali, ukoliko se ne varam. Ili kao Elise. Kao Elise je prve nedelje imao dosta problema. Da, kao Elise. Pa je zatim stilovo Barona, onaj highlight play, koji je bio na prvom mjestu naših highlightova prve nedelje, ali evo, izgleda da se onako Bellamy osvežio, regrupisao i... Ali kaznić ovog Xani, ukrao mu je celu donju stranu džungle, znači počistio je sva tri kampa i ovdje Bellamy sada uskraćen za blue buff pored ta četiri minjona koja bi uzeo sa te plave strane i prednost će tu imati Xani u tom farmu, jer prosto Snidali treba invadovati džunglu, jedan od agresivnih čempiona, nešto slično kao i Ezreal, samo što nekako Ezreal je mnogo više riski po pitanju agresije u legemu, jer Ezreal nije baš heroj koji će imati koji će najviše izvući iz
do late game ukoliko ne napari prednost na, u samom početku partije. Ovo prilike da vidimo duel na botlane-u ovde, ali samo blagi damage. Trade će napraviti ovde igrači Asusa na botlane-u Rura, ali za sada ovi, za sada Ksani uzo sve. Pogledaj, Ksani je sve počistio, samo red buff je uzo Bellamy i to na početku, sad će mu čak i kragovi uzeti, bukvalno Ksani počistio celu mapu je počistio Ksani. Da, pokušava da nadoknadi ovu prednost koju je Bellamy stekao sa 2 kila, ali mislim da je ta prednost za sada jako velika. Da ovaj jedan clear, taj counter clear neće baš mnogo značiti Ksani, osim eventualno taj experience prednost koju ima ovde Bruno. Onako, napastuje Zeku na top lane-u, ne dozvoljava mu uopšte da priđe minionima, ima ogroman lead. O Cho'Gathu smo ti i ja, Mičko, govorili, koliko se ne varam, možda čak i te prve nedelje da ima stvarno problema u laning fazi, da ukoliko se kazni, može biti onako jako neutralizovan i jako problematičan kroz sam mid i late game, jer treba i njemu vremena da se skaluje. Tako da, vidimo da je Zeka baš onako u problemima. Opet ne vidim i način kako bi njegov jungler mogao da mu pomogne, jer njih dvojica na Gnara koji ima taj fade već sada, onako sumnjam da mogu i da odnesu kill u korist svoje ekipe. No, za sada 20 CS-a više već za Bruna, samo 18 miliona ima Zeka u 6. minutu, što je dokaz prosto koliko je ovde Zeka u problemu. A ono što pričali smo ti i ja, kao što si sam napomenuo, Cho'Gath heroj koji je onako prilično ranjiv na samom početku partije i to je možda jedini trenutak gejma kada ga zapravo možeš napasti i probati nešto da učiniš u laning fazi. Evo za sada tu uspeva Bruno koji je sada još jednom na top lane-u, ušao je ovoga puta kroz lane, tako da ubušuje, ne znam koliko će Zeka, koliko Zeka očekuje ovde Bruno da se pojavi na... Misliš Bellamy? Da, Bellamy je moja greška, ali mislim da ovde Zeka toliko je prosto behind da neće ni pokušati ovde da napadne Bruna, što će prosto naterati Bellamy da izađe, ali Bellamy je tek treći level. Pazi ovo, Bellamy je treći level dok Sani drugi krug counter jungle njegovu donju stranu, tako da Bellamy u velikim experience problemima ovde. Ksani već 42 miniona ima. A Bellamy 7. I uspeva onako da nadoknadi prednost. Šesti je level odnosno na treći ovde. Gentleman pogađa knock-up na Panja koji sidestepu ovaj spear. I to će mu omogućiti da preživi ovde. Kog'Maw radi dosta damage-a, ali neće uzeti kill ovde. Odličan engage Bruna i Bellamy je još jednom na Zeki. Ovo sada već postaje bolno, ali jungler Asusa se posvetio tom bot lane-u, tu je sada i Bugsauer koji ima taj shockwave, pa nema flash. Loše pozicionirana ova kugla, prima ture shot, Gentleman i ovde će chopstick uzeti kill. Kakav onako misstep Gentlemana, primio je taj neočekivani ture shot. Evo sada se Bugsauer i Kolamak sreću u riveru. Ne zaboravimo, Bugsauer ima heal kao i Kolamak, mislio sam da je poneo teleport u momentu i sada koriste te healove, ali tu je Ksani i forsuje Kolamaksa da se povuče iz svega ovoga, mora ići ovim daljim putem nazad jer ga Bugsauer dobro zonuje. U momentu sam mislio da je Kolamaks poneo teleport. Da, zdržao je teleport u... Do poslednjih sekundi. Da, do poslednjih sekundi i posle prebacio na heal. Nisam obratio tu pažnju, ali onako mala velika greška Gentlemana na botu koja mnogo znači Chopsticku koji je uzeo taj kill onako dosta neočekivano i sav taj pritisak koji je bio ostvaren u momentu na tom botlane turetu je nestao. Da, zanimljivo ovdje da Panj opet rašuje taj Ardent koji je izmenjen u ovom patchu 7.19. Rani opet je vraćeno su mu oni stari statovi sa 20% attack speeda i Hila, evo ga, opet Bellamy na topu, četvrti put. Ovo je neverovatno, ovo je neverovatno. I ovo Zeka pada još jedan moga puta, će Bruno uzeti kill, ali ovo je prosto neverovatno koliko ovde Bellamy babysituje taj top lane. Evo prilike da ovde uzvrati to Asus, tako da uzet će taj turret prvi. Na kraju ipak Gentleman koji je peti level neće moći da napravi neki re-engage. Ali za sada, ovde nekako Asus deluje kao da uspeva da kazni sve što Bellamy za sada radi. Ksani je počistio cijelu plavu stranu džungle. Dva put, čini mi se sada da je prošli treći put, ako sam dobro video. Evo ovde ćemo pogledati još jednom šta se ovde dogodilo na botu. Lepo je Panj ovde sad stepovao taj spear i da, da gledamo onaj kill replay, na topu, odličan skok na Zeki. Da, odličan skok i ulti ovde od Bruna, ali odmah nakon toga je Bugsauer bio na bot lane-u i pokušao nešto da uradi zajedno sa svojim AD carry-om i supportom, ali nisu uspeli da izvuku nikakav kill. Čak su i dali Kolamaksu taj
kill na Gentlemanu, dok top lane onako totalno abuse on. Aksani ponovo counter jungluje. Vidjet ćemo da li će uspjeti da uzme ovaj blue buff. Polamax koji ima package je jako blizu tog blue buffa. Izgleda da su oni svesni toga i ovde. Da, Aksani uz pomoć malo do duše backsavera uspeva ponovo da counter jungluje Bellamy-a, koji je što se tiče svoje džunglu velikim problemom, ali on se dosta posvetio tom top lane-u. I pogledaj ovo, i pored ta tri kila, identičan. Oni su jednaki u broju džungli. Evo sada se sreću u riveru Xani i Bellamy pogađa spear ovde Xani, ali disengage-uje jer je tu chopstick odmah da isprati svog džunglera. I sada nakon tog pritiska na topu koje je Bellamy uspostavio, seli se na bot lane da pomogne svojim saigračima i da siđuje taj bot lane turret. Tog zanimljivo, taj prvi package nije kola još iskoristio, ovde je Bruno i dalje agresivan. Pogledaj koliko abuse Zeku, dobija taj pasiv, postaje Mega Gnar, stanuje Zeku, baca ulti, taj kamen neće biti dovoljan i ipak jedan basic atak preko hoće. Ovo je peta smrt za Zeku, već u 10. minutu, ovo stvarno postaje bolno za gledati. Da, ovo je definitivno bolno za gledati. Ne znam, prosto uspeli su da urade ono što... Rulj uspio da uradi ono što treba da se uradi protiv Cho'Gath-a u early game-u, a to je da se on pritisne na lane-u, ali ovo što je Rulj uradio, oni ga nisu pritisnuli na lane-u, nisu njega totalno gurnuli sa lane-a. Bukvalno tako se može opisati ovo što je Bellamy uradio na top lane-u. Evo sada prilike da se nešto uradi na ovom botu, ali lepo će ovde wave clearovati Nemki, tako da neće ovaj turret biti ni malo napadnut od strane Rura. Tako da neće na kraju uzeti taj botlane turret, ali uspeo je Bruno da traduje taj top. Tako da će na kraju rezultat u turetima biti 1-1 i evo ga sad engage od strane Bellamy-a. Pogađa ovde Tume knockup zajedno sa tim Charmom i Xani dolazi do prvog kila. Vratit će ovde Nemki Rakana, s obzirom da je tu Bruno došao. Gentleman lepo ovde baca na kraju taj shield, da disengage-uje zajedno sa svojim W-om i uspeva na kraju ovde da se Asus izvuče sa 1 kilom u Sonjap. Da, odličan engage ovde Gentlemana, košto je Bellamy-a života. Asus uzima prvi kill za sebe tek u 12. minutu nakon ovog neverovatnog abuse-a na top lane-u koji je Zeka doživeo. Vidjet ćemo koliko i da li će uopšte Bellamy uspeti da ovu silnu prednost koju je stekao donekle na tom top lane-u prenese na bot, ali opet kao što sad sam malo kontradiktoran, rekoh prednost, ali videli smo da su goldi totalno jednaki. Gledamo ponovo ovaj prelep engage Gentlemana. Two man knockup, burst od strane Xani-a na Bellamy, lagan kill ovde uz ulti i ponovo skok Gentlemana. Uspeva bezbedno Gentleman da se izvuče iz svega ovoga i donese prvi kill svoje ekipi. Midlane totalno miran, vidimo da ovde ima blagi minion lead. Polamax, potencijalno jedan wave, ukoliko se ne varam, 5 do 6 miniona, tako da je sasvim korektna situacija na tom midu. Dok onako sada se i Zeka donekle vraća što se tiče farma, ali pogledaj, on je 1400 golda u deficitu u odnosu na Gnara. Evo, prilike da se možda napadne ovaj Bruno, tri igrača su na topu jer odradili su rotaciju ovde igrači Asusa. Bruno sada sam pod tim top lane turretom, nikomu nije ni blizu da dođe da pomogne, da prosto pokušaju nešto da urade. Bruno sada sam protiv trojice, čak i Xani tu na kragovima, možda prilika da vidimo neki napad na Bruna. Xani ovde uspeva da pogodi neku sve skillove, ali Bruno uzvraća to i čak uspeva da načini veći damage. Dok ovde ekipa Rura traduje turret na bot lane-u. I čak Zmaja Bellamy ovde soloje, to nisam primetio. Tako da Rura dolazi do prvog Zmaja, to će biti Cloud. Da, i definitivno vode u ovoj trci za turetima, nastavljaju i dalje da pušaju. Tu je Bellamy jako blizu svog bot lane-a da im pomogne u siege ovog inner tureta, dok tek sada na top lane-u Nemki uspeva da završi taj prvi outer turet. Ovde Bellamy opet jako agresivno ulazi na Zeku i force njegov flash. Ovde će jako brzo uspeti ekipa Rura da uzme još jedan turet na bot lane-u i definitivno ovaj silni pritisak koji je Bellamy ostvario u early game-u se isplaćuje. Ovde uhvaćen Bruno od strane Gentlemana i kako je ovde odličan ulti bacio. Nemki isprečuje taj dupli skok potencijalni od strane Bruna preko Gentlemana ovde. Bak su u malim problemima, Forsan oba samo ne rada iskoristi ovaj snipe od Bellamy-a. Neće pogoditi Bak Savara i uspeće onda se izvuče, ali sav taj pritisak i dalje tu na top lane od strane ekipe Asusa.
dok se Rur preselio na mid u pokušaju da uzme ovaj prvi mid lane turret i na kraju ovaj trade totalno jednak, osim što je ajde taj Cloud Drake završio u džepu klana ekiperu. Da, pojinar turret na obe strane, Zasus na top za Rur na botu, ali i dalje ovdje deluje kao da Rur drži kontrolu nad celim gameom. Nekako Zeka totalno onako uklonjen iz igre, nije završio još ni jedan item i onako zaostaje u farm, mislim, nije mu farm toliko loš koliko je bio kampovan, realno uspio da izvuče maksimum iz situacije u kojoj se našao, ali i dalje on neće biti tolika pretnja u tim fightovima i mislim da će ovdje Asus još više želiti da čeka ukoliko imaju nameru da krenu u neki tim fightove. Da, ovdje Rur i Bellamy stvarno su odradili dobar posao u ovom early game-u, ali već smo govorili o tom early game-u Rura i vidjet ćemo da li su radili na tom svom mid game-u, jer i bilo je game-ova već i, ajde da kažemo, da pričamo samo o VIP Adria ligi i o toj prvoj nedelji kada su bili jako korektni u early game-u, ali kasnije bili u problemima. Ovdje Chopstick nokapovan od strane Gentlemana, uf, koliko je Spear već sada radi damage od strane Xania. Po 50% health imaju i Chopstick i Panj. Tu je Bellamy jako blizu, ali četiri čoveka. Asusa su tu i ovdje odličan dive na Chopsticku. Mnogo damage-a prima, ali barijera je dovoljna ovdje. Gentleman ostavljen sam. Ima taj turret agro na kraju. Bugs nosi taj turret agro, ali Bruno uleće ovdje sa tim mega gnarom i vraća ih nazad u turret. Odnose jedan kill na Bugs Toweru. Još jedan Bruno uspeva da pokupi. Da li će nastaviti da chase-uje Gentlemana? Ne, ovaj boomerang neće biti dovoljan. Ja u momentu nisam ni primetio ovaj teleport od Bruna. Nadam se da ćemo to vidjeti na replayu. I ovaj Spear je bio jako blizu na Bellamy-u. Ali ovaj teleport i ovaj Bruno potez stvarno onako prelomni moment ovog fajta. U trenucima se činilo kao da Asus ima šanse da pokupi kill na Chopsticku, ali Lulu je tu i Pan je stvarno odradio odličan posao za svoga dekera. Da, ovdje Bruno jako dobar teleport u pravom trenutku. Kaznio je ovdje agresivnost Gentlemana koji je ispratio Chopsticka skroz do inner tureta, pokušavajući da osigura kill za svoju ekipu. Na kraju to kaznila ekipa Rura i Ruza sada 2000 golda prednosti. Možda sam ja iskreno očekivao više posle tog kampa na topu i evo gledamo još jednom šta se je dogodilo. Jako dobar engage od strane Gentlemana, ali Chopstick na kraju uspio da preživi uz potrašen oba summonera, šok od strane Bugsauera, totalno promašen. I onda Bruno ulti flash baca, odnosno flash ulti, uspio da osigura kill na Bugsaueru, Nemki u nedostatku mogućnosti za bežanje ostao, pokušao da uzvrati kill, ali to se na kraju nije dogodilo kao ni ovaj pogođen bumerang od strane Bruna, tako da Rur odnosi dva kila dok Asus još jedan engage se na kraju nije završio dobro njihovu korist. Da, onako nedostatak damage-a ekipe Asusa i taj problematični early game se u ovom engage-u totalno mogao primetiti. Uhvaćen je Chopstick totalno van pozicije, ali jednostavno nisu imali dovoljno damage-a da ga izbrstaju kroz tu barijeru, heal i wild growth od strane Lulu. Tako da Chopstick prošao nekažnjeno, igra onako malo opuštenije kako se čini, ali pogledaj koliku kontrolu ima Bellamy. Pored te dominacije što se tiče džungle od Xania koji outfarmuje svog top lanera u ovoj situaciji, Bellamy onako ove neutral objektive kontroliš. Uzeo je tog prvog Drake-a, uzeo je sada i Herald-a, donio je tu silnu prednost svom top laneru, a uspio je tu prednost delimično i da onako prebaci na bot lane kada se preselio dole nakon tog uspješnog uzimanja tureta na topu. Njegov botlane je uzeo dva tureta i mislim da onako Bellamy deluje mnogo svežije danas nego što je delovao u prvoj nedelji. Da, definitivno to potvrđuje ovdje itemizacija od strane botlana Rura. Završen ceo ragebed na Kog'Mavu. Još malo i Runas Hurricane. Nije mnogo uz ostatku ovdje ni Nemki sa Kalistom, ali itemizacija suportova je ono što zapravo pokazuje razliku u goldu na bot lane-u, jer Lulu ovdje skoro završen ceo redemption ima, dok Gentleman ništa. Evo ovdje dobar šok i chainova sa Gentlemanovim engage-om, imao su već dva kila za Asus koji na kraju pogađaju sada i ulti na Bellamy-a, tri kila ovdje za ekipu Asusa podeljeni na kraju, jedan za Kalistu, jedan za Orianu, jedan za Nidalee, ali 3 za 0 ovdje u korist Asusa. Jako lep engage Rakana propraćen šokevom, jedan od mojih omiljenih komboa kao Rakan igrača. Taj kombo ulti zajedno sa Shockwave-om
Da, ja sam govorio o tome u studiju koliko je sama kompozicija Asusa dominantna. Evo, ponovo Gentleman ovde preteruje, ali Xaniev Hill ga ostavlja u životu. Ovde Bruno jako blizu svoje mega forme, na kraju uspešno se disengageuje s ovim Rapture-om. Igrači Asusa, ali kao što sam govorio, jako dobar draft ekipe Asusa i mislim da ne bi trebali da imaju velike probleme u tom late game-u. Ovde Bruno ostaje bez te mega forme, dok Zeka opet uspeva da disengageuje zajedno sa svojom ekipom. Delovalo u momentu da će biti kažnjen, ali ogroman heal zbog ovoga Teensa i Maxani. I da, ovo je još jedan Drake lagani za ekipu Rura, ali kao što rekao, evo, videli smo jedan svetli moment za Asus, odličan engage, evo, vidjet ćemo to na ovom replayu, odlično je Gentleman ponovo uhvatio ovde chop, ipak Panja, a Buck Sauer je uhvatio ovim shockwave-om chopstika, uspeli su da odnesu dva killa, nije stigao Panja, ni da odreaguje da baci svoj Wild Growth. Tako da, odlična komunikacija sada Gentlemana i Buck Sauera. Mislim da, ukoliko se ovako nastavi do samog late game-a, mislim da ne bi trebali da imaju pretaranih problema, jer njihovi carry i Mičko nisu uopšte u problemu. Orianna je sasvim okej, Kalista je sasvim okej, čak i jača trenutno od samog Kog'Maw-a. U smislu jača, mislim, odigrala dominantniju tu lane fazu donekle. I mislim da Cho'Gath vremenom će postati dovoljan tank, tako da ne mari on što je umro pet puta, a ne deluje kao da je sam Bruno toliki problem za ekipu Asusa. Ukoliko oni odigraju oko te mega forme Bruna, mislim da Asus ima dosta potencijala da okrene teamfightove u svoju korist. Da, takva situacija je bila u prošlom teamfightu u kojoj je Bruno dobio mega formu tek po završetku cijelog teamfighta. Tako da ako se Asus bude fokusirao, odnosno igrao oko te mega forme, imaju šanse i potencijala da urade nešto ovde. Bačen Herald od strane Bellamy, evo ga engage, još jedan na Panja koji je bukvalno izbrisan ovde sa svim damage-om koji ima ekipa Asusa. I već sada ovde ekipa Asusa dolazi do brojčane prednosti u ovom, da ga nazovemo, fajtu. Tradeovat će ovde Rur, Inner Turret na botu, s obzirom da nema ovde ulti, Rakan, Gentleman uhvaćen, forsiran flash od strane Chopstika, ali nema tog Ardenta da pomogne Chopstiku i da ga spasi ulti od Kaliste. Ovde pogađa knockup, Gentleman i Nemki odnosi još jedan kill na Chopstiku koji beleži svoju drugu smrt. Na kraju ni ovaj Inner Turret na midu nije pao i Rur je žrtvovao dva igrača, a nije uzeo ništa za uzvrat. Da, ovde je zahuktava se mašina, da se tako izrazim, i ekipa Asus ROG Elite. Taj draft njihov dolazi do izražaja, taj hard engage potencijal. Sada je čak i Zeka tank izvršio taj Righteous Glory hita ka tom Thornmailu. I mislim da ovde u velikim problemima može biti Chopstick. Kao što rekao, mora mnogo da se pazi na svoju poziciju. El Gentleman konstantno kažnjava bilo kakav vid overstepovanja od strane Kolamaxa. I ovde još jednom engage'u na Panja, Gentleman i Xani. Da li će imati dovoljno damage'a da ga ubiju? Joj, Spear odnosi još jedan kill Xani'u, dok Gentleman uspeva da preživi, a Nemki ovde solo uspeva da odradi odličan damage Kolamaxa, ali sada su forsovani ovde. Na trenutak da se povuku igrači Asus, ovde Bruno sam sa svojim boomerangima uspeva da ih zonuje, dok su Bellamy i Kola tu u blizini. Ništa se dalje od ove akcije neće nastaviti, ali još jedan kill u korist Asusa koji se sada totalno izjednačio na scoreboardu i prešao u 2000 gold prednosti. Ja, evo gledamo još jednom kako je ovde uhaćen Panj, bukvalno izbrisan. Uf, jednom komboa Buck Sauera. Izbrisan, bukvalno od strane ekipa Asusa, čak mislim da je i Spear pogodio u tom trenutku. Spear plus engage, evo ga još jedan engage od strane Asusa. Taj ulti double combo Gentlemana dovoljan da se bilo ko iz Rura ukloni iz igre, za sada nemaju leka za engage Asusa i Asus ovde startuje Barona, imaju Kalistu sa tim Rant stakovima zajedno, imaju sa Cho'Gathom i Stikom. Stikom, Fistom. Fistom i evo ga, package ovde od strane Kolamaxa, izaći će na kraju i uzet će ovde Barona na kraju, da li će preživeti Bruno, neće, pardon, to je Bellamy. Totalno se pobrkao sada u ovom fajtu, Kolamax uspio ovde da traduje kill. Ali deluje mi kao da neće uspjeti preživi na kraju. Fist secure ovde kill, da li će Bruno uzvratiti na Buck Saueru? Hoće i bliži se toj mega formi, ali ne deluje mi kao da će nastaviti da Yuri baca ovde. Neće na kraju pogoditi stun, ali triple man stun ovde s ultijem. Dobije i Q zajedno s ovim Ardentom, ali na kraju mi deluje kao da će eventualno uzeti jedan kill i to na Zeki koji
Ne znam kako im ne dosadi više Zeku da ubijaju. Više od pola smrti samo na Zeki, ali ovo je definitivno stvar koja više ide u korist Asusu. Uzeli su Barona, jeste da su izgubili tri čoveka, ali i dalje dvojice imaju Baron buff. Mislim da je ovo velika stvar za ekipu Asusa. Da, mislim da su zadovoljni totalno ovim tradom, ali moglo je mnogo bolje ovo da se odigra. Videli smo ovaj Shockwave samo na Bellamy-u koji je uspeo ovde da forsuje flash od strane Baxavera i razdvoji ga od svoje ekipe. Kolamax ovde odličnim damage-om uspeva da obriše Nemkija koji to definitivno nije očekivao. Ovde flash i taj chop od strane Zeke, tačnije fist, kažnjava Kolamaxa i ovde na kraju Bruno solo gotovo u trojicu uz blagu pomoć Panja uspeva da pokupi kill na kraju samo na Zeki, ali mislim da je sasvim korektan trade ovo za ekipu Asusa, ali da je moglo mnogo, mnogo bolje da se završi po njih samo ovaj Baron play. Evo prilike da se možda uzme prvi zmaj za ekipu Asusa, dolaze 35 sekundi, imaju sada kontrolu nad gameom i nekako meni, ne znam da li sam jedini koji to misli, ajde složi se sa mnom da ne budem jedini, nekako Bellamy kako su počeli ovi teamfighti deluje mi izgubljeno. Kao da nema neki pretrano veliki utjecaj u ovim fajtovima. Prosto, svu prednost koju je izgradio na početku gamea, za sada ne deluje mi kao da uspeva da iskoristi to. Pa, on tehnički nije imao neku prednost. Da, zaostaju u farmu, ali... Ne znam, nekako mi deluje kao da Xani za sada ima mnogo veći utjecaj na sam teamfight nego Bellamy. O, to baci, to baci, jedan, da. Baci jedan ulti koji uradi damage i pored toga ništa. Ništa vredno pomena. Spominje, da. Dok ovde sa druge strane Xani stvarno radi odličan posao i sa ovima Teamsom, koliki je taj heal. Anidali plus attack speed, buff za njenog AD carry-a. I po ovome, on je završio Liandris nakon Atinsa i čini mi se da će ići na Ardent kao taj četvrti item. Ali ajde da damo vremena Xaniju da se odluči za taj item. Ovde je Bruno u bušu. Bruno u bušu, uhvaćen Zeka, prima dosta damage ovde od strane Kog'Maw-a na kraju pada od ultija Bellamy-a. Bruno sada dobio formu Mega Gnara, da li će se odlučiti za dalji engage ovde? Da! Bruno uskače u protivnike, dok je Baxavar iza 1 na 1 sa Kolamaxom, baca Shockwave na kraju samo na Kolamaxa i ovo će biti jedan kill za klan Rur, iako se činilo da dosta stvari može poći u njihovu korist. Ponovo Shockwave Baxavara nije najsjajniji. Pokušao je da flankuje ekipu Rura, da možda baci neki uticajni Shockwave, ali u ovoj situaciji samo je na Kolamaxa bio forsovan da ga baci da bi se povukao. Čekamo neki uticajan play Baxavera, ali kao što rekao, jedan kill u korist Rura i Ocean Drake na strani Asus ROG Elite. Da, konačno su osigurali tog prvog Drake u svoju korist. Tri Elemental Drake-a za sada, nisam vidio koji će biti sledeći. Da, 27 minuti, tako da ćemo imati prilike da vidimo i četvrtog Elemental Drake-a za sada. Ovi AD carry, Kalista definitivno deluje kao bolji pick za sada, jer prosto Chopstick je jako imobilan, ne može se toliko odbraniti i engage potencijal Asusa sa jednom Lulu i mislim da im ovde treba neki QSS, eventualno Mikaelas da bi se spasio Chopstick, jer za sada jedan engage Rakana dovoljan da se Chopstick ukloni iz samog fajta. Da, danas je iBoy, AD carry ekipe Edward Gaminga kao treći item uzeo Omen. Da. Je uzeo Omen. Čak tri igrača Ever Gaminga su imali randu iz Omen. Tako da, mislim da ta sama itemizacija AD carry-a je interesantna. Da, i evo Ninja Tabi kao na Kalisti trenutno. Tako i Ninja Tabi koji je takođe imalo dosta igrača danas na Volcu. I dobri i solidni izbor i definitivno Ninja Tabi ovde znači Nemki u situaciji kada igra protiv tri, pa ajde, zapravo četiri base attack damage heroja. Da se tako donekle izrazim. Zeka uspeo donekle da se povrati, ajde da budemo realni. Righteous Glory, Thornmail i... Uskoro Gargoyle. Uskoro Gargoyle, tako da sasvim korektna stvar. On je sada tanki, može biti frontline za svog AD carry-a, ali mislim da ovde Asus ne sme da se opusti, jer videli smo koliki damage ima Chopstick zapravo kada mu je to W uključeno. Da je totalno istopio Zeku u par sekundi. Ja, ali toliko dobar engage ima ekipa Asusa da
Prosto Zek i taj tankiness ne znači mnogo za tankovanje Chopsticka koliko za tankovanje ostalih igrača. Nismo videli za sada neki uticajniji fight u kojem je Bruno napao sa mega formom u kojoj su prosto svi igrali s punim potencijalom. Uvijek je Bruno bio taj koji ili kasno dođe ili ima, ili ima mini formu. Možda neka prilika da vidimo neki veći fight kada Zeka završi Gargoyle Stomplate. Za sada Bruno ima Stomplate, tako da blaga prednost eto, u itemizaciji na strani top lanera Rura, zahvaljujući toj pomoći Bellamy-a u ranoj fazi. Evo prilike da se engage-uje, Gentleman je dobio kuglu. Da, ipak ništa od toga uspeva ovim Arcane Shift-om. A koliko je želeo da engage-uje samo na Bellamy-a? Da, Bellamy je uspeo da se izvuče ovde, sada deluje kao neki potencijalni re-engage ekipe Rura. Tu je Bruno sa strane, ali želim da se dotaknem toga Bruna zapravo. Koliko će i da li će Bruno kroz sam late game uspeti da bude dovoljan frontliner za ekipu Rura u odnosu na Zeku. Ovde je uhvaćen Bruno koji uskoro dobija tu Mega Gnar formu, tako da može Asus u ovom malom choke pointu biti u problemu. Ovde Shockwave ponovo jednog čoveka pogađa, dok je Zeka sa strane sa Brunom i evo odličan charm 3-man knock-up od strane Gentlemana. U velikom je problemu ovde Kolamax, Nemki to kajte, Kolamax uspio da preživi, gotovo bez health-a za sve to vreme. Ovo su 2 kila za Chopsticka i klan Rur. Koliko je ovaj fight bio blizu, delovalo je kao da dominantan engage ima Asus, ali taj Shockwave od Bucks Hour-a je ponovo falio u ovom momentu. Zamisli samo kada je ovaj 3-man knock-up pogođen od strane Gentlemana, da je tu bio Shockwave Bucks Hour-a da to isprati. Definitivno bi fight išao u korist Asusa, ali nestrpljiv konstantno Bucks Hour sa svojim Shockwave-om. I ovo splitovanje Asusa je donelo Chopsticku double kill, mogao je da se ofanzivno flashuje i sa jednim basicom uzme 2 kila i ovde ekipa Rura startuje Barona koji se upros ponovo toliko ga tope, imaju prosto 3 AD carry-a u svojoj kompoziciji da je ovaj Baron toliko brzo pao i Bellamy secure Barona. Evo još jednom gledamo kako je započeo ovaj fight. Gentleman je prosto iskoristio priliku, promašio je, pogodio je taj double samo na Bruna i onda kada se cijela ekipa Rura krenula, evo još jednom taj Shockwave koji je bačen samo na Bellamy-a. I pazi sada Shockwave u ovom momentu kada je Gentleman re-engage-o, da, perfect. Falio je ovde Shockwave definitivno. Promenio bi tog celog fighta, svi igrači Rura, evo kao što i sam vidiš, jedino je Chopstick igrač koji, jedino je Chopstick igrač koji ima preko 50% health-a i taj Shockwave bi definitivno značio ovde Asusu. Nekako kao i u prvom gameu kada je Asus igrao protiv Ponteka, kada je poenta bilo ubiti protivničkog AD carry-a, Bucks Hour je konstantno ulti je bacao i pokušavao da pravi play-eve od kojih ništa nije dobijao za sebe i za svoj tim, tako i za sada deluje sa ovim Shockwave-om. Da, mislim da je jako nestrpljiv na okidaču, ako mogu tako da se izrazim, i da taj jedan Shockwave može biti game changer. On je završio, interesantno, Rabadon's Deathcap nakon tog Liandrisa, onako dosta damage, dosta ability powera ovde na strani Bucks Hour-a, dok kao što smo i videli koliki je problem Chopstick ovde, koliki problem Chopstick predstavlja Asusu ukoliko bude netaknut, jednostavno topi kroz taj frontline u vidu Zeke i ostatak ekipe Asusa. I ovde siđu taj botlane turret, ostali lane-ovi im nisu pušovani, interesantno, Rur se odlučio ovde da, ovde je bačen ulti, da počne Ezreala midwave, da ispuša taj midwave. Dok se top lane zapravo hard pushuje u stranu klana Rur. Tako da, interesantan odluka za Siege malo pre nego što su pripremili same ostale lane-ove. Vidjet ćemo da li će se možda odlučiti za neki dive, koliko damage ovde Zeka prima, ali uspeva to Nemki da vrati Brunu. Sa tim random i Nemki jako dobro igra ovaj game, moramo to naglasiti. AD carry obe strane onako sasvim korektno odigrali. Evo, ponovo se još jedan Drake, to je Cloud. Drugi Cloud potencijalni za ekipu Rura. Da, ovo lagano, oni tope, ovo je interesantno, vidite koliko brzo uzimaju neutral objektive i neće nastaviti ovaj Siege. Odlučuju se da se povuku nazad, tako da vidjet ćemo zašto će se i za kakve poteze će se dalje odlučiti igrači Rura. Na top lane je Chopstick da isfarma ovaj podeblji wave. Ima sada 3,5 itema, on se ipak odlučuje za Sterax Gage kao defanzivni item. Ovo će biti Frozen Mallet. Frozen Mallet, da. Dobro, moja greška. Ja čim vidim ovaj
item ja... Ja vidim Sterax. Da, ja vidim Sterax. Da. toliko... Evo ga potencijalni gauge ovde. Gentleman na kraju nije pogodio. Nije imao range-a. Pogledaj koliko jedno double-ve, pogledaj koliko damage-a Kolamax primio jednog double-ve. Nije baš to full damage od Orijana, ali na moment to treba ispratiti. Ja definitivno posmatram Bucks Auvera konstantno ovim fightima i čekam neki njegov veći šokove koji će napraviti razliku za ekipu Asusa. Interesantno, kao četvrti item, Bruno je uzao Guardian Angel i može to praviti dosta problema Asusu. Bruno je koji je ogroman frontliner, ali i stvarno obezbeđuje, stvarno obezbeđuje jak damage. Jesam ja ovo upravo vidio ili Bruno ima Bloodlust? Ja sam vidio animaciju Bloodlusta za healovanje. Moguće, sasvim nisam obratio pažnju, ali zašto da ne? Da, vidiš da mu se... Da. Čaržuje od hodanja. Da. Znači ovo je Bloodlust na Gnar, ok, to prvi put vidim. Što sasvim korektan izbor zarad sustaina protiv Cho'Gatha na lane-u koji ima taj pasivni sustain, tako da mislim da je sasvim ok ovaj izbor Bruna. Uglavnom vidimo te Gnar igrače sa ovim fervorom. On se ovde odluči ipak za sustain sa malo manje damage-a, što mu definitivno dobro došlo jer damage mu ne nedostaje nakon ovog dominantnog early game-a. Malo se onako, da kažem, smirio game u poslednjih 5 minuta nakon ovog Barona. Baron je sada istekao ekipi Rura, ukoliko se ne varam. I da, vidjet ćemo ko će izgubiti onako strpljenje i ko će prvi engage-ovati. Realno je to očekivati, ovde Zeka nije video ni jedan Vardovom bušu, okej. Realno je to očekivati od strane Asusa, jer njima je gotovo takva kompozicija. Righteous Glory, Speed od Orijane, Rakanov, Grand Entrance. Mislim da ovde Rur želi da igra onako reaktivno, što se kaže. Da, da je akcija na strani Asusa, a reakcija na strani Rur. Da, ali opet i Rur ima dobar engage sa Gnarom, ali... Nekako, kao što ti sam rekao, ne vidim Rur kao ekipu koja će engage-ovati. Jer prosto jedini engage potencijal je zapravo Bruno, dok svi ostali gledaju da stoje sa strane i auto-atakuju i pokušaju da naprave neki damage. Pitanje je samo koliko će ovaj chopstick sada biti lag za ubijanje od strane Asusa. To videli smo u prvih 20-25 minuta. Jedan combo gentlemana, ulti double je propaćen Nemkim ili Baxauerom dovoljno da se izbriše ceo chopstick. Sada chopstick ima Frozen Mallet, malo je više tanki. I plus ima Mikaels da negira taj CC. Ima ceo Scorpion Redemption Bunch, tako da ima još i heal. Pitanje je koliko će ovde lako biti se zubiti chopsticka. Plus Mikaels, to ne treba... Rekao sam već Mikaels. Da, ali to je onako odlučujući. Da, ali mora refleksno biti, mora brzo biti bačen, jer charm double od strane gentlemana je razlika između pogodnjenog charma i skoka je jako mala. Tako da će morati mnogo brzo da baci Mikaels, Panj, a chopstick još brže da se flashuje nakon tog Mikaelsa. Da. Mislim da... Da Chopstick i Pine ne očekujemo od njih da uspiju disfrutno tako nešto. Ozbiljno. Nije da ih porazivam, ali mislim da taj delit sekunde... Mislim da neće, pa da neće toliko refleksno, da nisu toliko igrani da čim pogođen bude CCM. Chopstick da istog trenutka Pine baci Mikaels, a Chopstick refleksno da se flashuje nakon Mikaelsa. Evo prilike ovde, Kolamax protiv Sunny-a. 1 na 1, dakle će Bellamy biti taj koji uzima kill nakon flasha Xania kako bi pobegao i mislim da bolji trenutak nije Rur mogao da nađe da ubije džungler Asusa jer Baron dolazi za 10 sekundi. Definitivno, onako greška jednog od najiskusnijih igrača Asus Rogue Elite. Xania uhvaćen van pozicije, vidjeli smo koliki damage zapravo Kolamax ima. Bellamy je jedim arcane shiftom, ja mislim, uspio da pokupi ovaj kill. Ovde potencijalni trap ekipe Asusa, ne treba to podceniti, ali ovaj plavi trinket ih sprečava. Evo, ponovo Shockwave bačen samo na Bruna. Zašto je Baxauer još jednom bacio Shockwave? Ovde bi možda ekipa Rura bila u problemu oko Barona. Uz potencijalni Grand Entrance Rakana ispraćen Shockwave-om i ultijem od strane Kaliste. Možda bi imali nekih problema oko ovog Barona, ali mislim da je ovaj bačeni Shockwave onako bio zeleno svetlo za startovanje tog Barona ekipi Rura. I ovo je njihov drugi Baron u ovom gejmu. Gledamo jedan od najdužih gejmova same VIP Adria lige. Mi polako ulazimo
u 40. minut, tako da ja mislim da ćemo ovo prvi put preći sam 40. minut u Padriju. Mislim da hoćemo. Evo, za 17 sekundi dolazi Infernal Drake. Tri Elemental Drake-a na strani Rura, jedan na strani Asusa, tako da će definitivno ovaj Elder Drake više značiti Ruru, a sa tri AD carry-a koji imaju u svojoj kompoziciji, mislim da će ovaj Elder jako brzo da se istopi od strane Rura ukoliko odluči da ga napadnu ovde. Asus za sada gradi Vision, polako se puša taj Vision prema Elder Drake-u, pokušavaju da uspostave neku kontrolu oko njega. Startuje ovde Rura, ali čeka sada Asus pravu priliku za engage, ovde kuglu postavlja. Ipak Sauer koliko će moći da napravi pretnju, za sada Gentleman da, ovde ne dobije ideju. Evo ga Mega Gnar od Bruna, ulti od Ezreala koji će pogoditi samo Pak Saura i evo ga engage ovde, Two Man Charm zajedno sa knockupom ovde, ali dobar damage od strane Bruna, odličan ulti i ovo je još jedan promašaj šoke za Pak Saura, već 4 kila na strani Rura, triple kill za Kolamaksa i Bruno sada slovuje ovde Xani, da će to biti kvadra na kraju, hoće kvadra kill za Kolamaksa. Pentu na kraju nije uspeo da uzme, ali Elder Drake na strani Rura i puša sada Bruno top lane. Ovo možda prilika da se završi game, gde timeri su još 30 sekundi. Imaju Elder Drake-a, imaju Barona, sve buffove koji su im potrebni. Živo Gadi Carry-a, Arden supporta, mislim da ovo može biti game za Rura. Jel imaju sve, Mić? Sve imaju. Sve imaju i buffovane minione i ogroman minion wave na topu i 15 sekundi timere do AD Carry-a koji definitivno neće uspeti sam da odbrani. Ovdje Klan Ruru završava prvi Nexus turret. Odmah su posvećeni drugom. Nema jurnjave za KDA-om. Uz pomoć jednog jakog teamfajta Klan Ruru uspeva da odnese pobedu u prvom gameu i pove...